I u Kragujevcu je konačno pao sneg, što stvarno nije toliko neobično za decembar mesec, ali ono što jeste neobično, jeste ono što držimo u svojoj ruci, to je zrela lubenica, iako je verovati na reč vlasniku bašte na kojoj stojimo, Slaviši Ristiću, i slatka, je li tako, Slaviša? Slatka kao med, kao med je. Otkud ova lubenica u ovoj bašti u decembru mesecu? Pa eto, posadio sam tu za svoju ličnu upotrebu, za tu mu drugare i komšije, pa sam eto, jedan red je ostao, ta neka sorta, ne znam kako se zove, ostalo je, one su dve sorte prošle, a ova treća je ostala i cvetala je, i celu jesen je cvetavala i evo, sad su tek stigle da se beru. Verovatno vam ljudi nisu verovali da je to iz vaše bašte došlo u decembru mesecu. Pa nisu mi verovali, evo, ali evo, vi uverili ste vi sami da je to tako. I kažete da je slatka, probali ste i delili sa Jesam, drugima. jesam. Pre neki dan smo tu imali neku, cepali smo neka drva za zimu i drugarima sam dao po jednu i kažem, ajde, pojedemo lana Boston, da se našalimo malo snimak. I ubrao se jednu lubenicu, 7-8 kila teška, tako da bila je kao med, kao u sezoni da je. To sigurno nije neka tajna zašto je ona Pa došla u ne znam, to je decembru. sigurno do sorte neke, ja jesam sve zalivo isto ovo i kap po kap i to i prihranjivo sam, ali ja mislim samo da je do sorte, a i bilo je i lepo vreme, znači nije bilo ti nekih mrazeva i to, ali evo, sneg je pao, sad će Sveti Nikola, Bostan još cijede. Svašta može da se nađe u ovoj našoj Srbiji u svako doba godine. Hvala vam na uključenju za Kurir televiziju.